Zdravo, draga Matea. Pozdrav. Kako si? Vana, jel Vana ili Vanja kažem? Pa kako god želiš. Dobro, onda kako će mi doći. Možeš da izabereš. Može. Odlično sam. Došli ste mi u Beograd, bukvalno nakon 2 dana nakon što sam vas pozvala, tako mi je drago. Ti si čak i rekla meni juče, i ja ti, zato što smo mi juče već normalno, mi smo cijeli dan proveli zajedno. Ona mi je ko mama već. Mama TikToka, nije bez veze. Mama TikToka, da. Juče si mi rekla da ti je to bila jedna neostvarena želja. Ajmo tako reći, da. Da gostaš kod mene. I to mi je tako drago. Da, ja stalno pratim taj tvoj podcast, taj tvoj Carcast, kak se zove, ali drugčije. Znači, to je nešto drugčije. Znaš, normalnog podcasta u studijima ima koliko hoćeš. A ovo u autu, em je zanimljivo, em sam gledala da imaš brutalno dobre goste i jako sam počašćena da je bio samo naš Marko kod tebe i sad mi. Evo, baš je to, ja mislim, baš velika čast. Tako je, bukvalno iz Hrvatske ste vi sljedeći. Znači ide Marko, Elen, pa ti. Pa mislim. To je redosled. Hvala. Nema dalje. Reci mi, ti si najpoznatija mama TikToka. Znači, to si i sad sama rekla. Da. Kako je došlo do toga da ti počneš? Meni je Elen otkrila nešto. Ja nisam znala da je ovo ovako bilo, ali ajde ti mi ispričaj. Kako je došlo do toga da počneš da snimaš i tako to? Pa, mislim, to sam već 100 puta govorila, ali Elen je otvorila taj TikTok i onda je bilo, ja sam bila u jednoj kampanji. Šta, Elen je otvorila? Elen je krenula prva snimati. To ti nije rekla, jel? Ona je rekla da ste prvo vi. Ja sam počela biti viralna. Ne, ali ona je meni rekla da ona snimala za taj Musical.ly. To. Ali onda ste vi ja ne znam otvorili kak je to YouTube kanal? bilo. Da, ja sam otvorila YouTube kanal, da. To sam prva otvorila, ali prvo ona je snimala za taj musical, TikTok, šta je to već bilo. Ja se nisam toliko u te društvene mreže, ja sam imala Facebook, Instagram i to je to. I onda je krenulo po svim medijima da je kao challenge na TikToku da su opasni. Ja sam bila s jednim TikTokerima u Zagrebu. Rekla sam, dajte vi to meni otvorite da ja gledam šta to oni rade, da probam spriječiti, da sam u toku s vremenom sa djeca mi rastu, neće uvijek biti mali. I oni su to meni otvorili i ja sam krenula to snimat, kao sam ja vidjela da je to onak malo opičena platforma, smiješna I tak smo mi krenuli snimat i mi smo tu napravili boom. Ja sam napravila boom na svojim kanalima i tu sam krenula dizat nas ko obitelj. I onda sam otvorila YouTube kanal, jer su mi to dugo svi pričali, ali onako uz posao, da li ja imam vremena još za YouTube kanal? Ipak to ti treba i vremena i živaca i ko će ti radit, ko će ovo, ko će ono. Uglavnom, ja sam to otvorila, nije mi žao. Svi su se u tome našli. Suprug je brzo počeo to naučiti kako se sve to edituje, I sad smo svi u tome, Elen je odskočila, mislim da je Elen daleko viralnija i jača od mene. Do sad sam je pratila svugdje sad već ona ima tu neku, ajmo reći tu mlađu punoljetnost di mogu je ostaviti samo u klubove, znači uz nadzor. Kod mene ti sve mora biti po PS-u i po zakonu. Znači, ako je kod nas po zakonu da ne može, onda ne može. Znači, onda nećeš u klub. Znaš, ja njoj ne smetam. Mi smo naučeni biti sami. Ona kad hoće negdje ovako ići, nek ide. Meni to uopće najmanje smeta da ide. Ali ovo tu ja mislim da bi trebao biti neki nadzor i tamo u tim klubovima svašta postoji. Ja sahranjujem ljude i ja sam mnogo djecu sahranila koja su od droge, nažalost. A čekaj, samo reci čime se baviš. Cvijećem se bavim i kako si imam ja odsegla kad si rekla ja sahranjujem ljude, ja samo ovako. I trebalo mi je vremena da povežem, ja ovako. Da, ne, sve u redu, bez brige si, ali radim cvijeće, onda svako ko ti dođe ispriča neku svoju priču i čuješ svašta, jer se baviš takvim poslom. I tu je bilo jako puno djece kojima se svašta je tu bilo, bolje da ne pričam, da ne plašim narod, ali evo, ako ja mogu, ja ću svoje uputiti. Mogu ti reći, 5 puta smo bili u klubu gdje je znala cugo staviti pa idem ja tam po cugu, Zlato, ne mreš. Znaš, prošli smo nekakav rizik klubova. Da. Znaš, tako da sad i da ju pustim, ali ću ipak malo, a neću reći poznatija ličnost, ali je i treba ju paziti. Da, dobro. Koliko god to ko hejto. Dok mom djetetu ne smeta i mislim da nema kaj svaki vikend raditi van. Ja nisam njoj rekla ne možeš ići, ali rekla sam nek ti vrijeme napravi svoje. Kaj ćeš sa 17 raditi? Pogledaj kak djeca odu. Jeste, pa slažem se. Ja sam 19 krenula da izlazim. Čisto okej. Da. Čisto okej.
velika ste porodica. Velika smo porodica. Mlada si se ostvarila kao mama. To si želela. Kako ste se upoznali ti i muž? Kako je došlo do toga da ti postaneš mama sa 21, jel? 24. S 20 sam se udala, s 24 sam postala mama. Ja sam bila, ajmo reći, najbolja prijateljica Marijeve sestre. Dobro. I tako, ona uvijek mene govorila, joj, još ćeš ti biti meni šogorica. Ja sam rekla, daj molim te, ono, kaj bi ja s tatinim sinom, naš, uvijek smo, to je bila sprdnja, to svi znaju. Onda sam ti ja upoznala Mariju, onda sam ja vidjela da Marija onak rinta ko konj u 4 ujutro na plus 40 radi ovo ono. Ja si onak mislim, bože kakav je ovaj čovjek vrijedan, pa on sve ima zahvaljujući sebi, a ne zato kaj je ona. Kliknuli smo brzo, mislim šta da ti kažem da smo se nakon 8 mjeseci oženili, niti sam trudna bila, ono, mi smo ti se u prvom upoznali, u 3. smo se zaručili, u 11. smo se vjenčali. Pa predivno. I sad smo već 18 godina zajedno. Predivno. 3 djece, ma ništa nam ne fali, lijepo nam je. Ne mogu ti sad reći ni da se svađamo kao u svakom braku. Sad sam htjela da pitam razlog. Ne mogu ti to reći. Onak, dosta me hejtaju kad to kažem onak, ali... Što te hejtaju? Pa sad ću ti reći, hejtat ćeš me i ti, ali onak, Ajde, zanima. moj moto je da žene ne mogu mafijat. Neću te hejtati, ja. Znaš, žene ne mogu mafijat, žene bi bile muško, ne može, znači ne može ja mogu da budem muško kad nemam nikoga i kad on možda nije tu, ali ovako, znači, ja sam nežna kao latica neka i njegovo je da me brani i da radi sve ostalo. Znaš, žene ti imaju ono, on će nešto napraviti, one će, znaš, bolje zašuti, ja sam uvijek šutila i onda za 2 dana onak će stari, onak je fakat. Aha, kao ti on nešto kad loše uradi, ti ga pustiš. I ja kažem, dobro, da. Ja ne bi se ja svađala, prvo nervirala bi sebe. Da. A sebe previše volim da bi se nervirala, u tom momentu ne možeš nervoznom čovjeku nešto objasniti ako je neka situacija, nešto. Rađe pustiš vrijeme, hladna glava je hladna glava. Da, bilo to u ljubavi, u prijateljstvu, u majčinstvu, u svemu. Smiriš se i onda ono kad se i on smiri, on kažeš čoj stari, kaj je to ono, to je način. I tak možeš opet nekoga, znaš ono, usmjeriti na neki bolji put. Ja sam uspjela. Da, svaka čast. Ja sam uspjela, tako da evo. A oko čega najviše onako imate razmirice neke? Jeste nekad niste složili oko nečeg u vaspitanju djece? Ne. Oko svega se složite? On kad kažem, ono, ja kad imam na primjer neku, većinom to, ajmo reći, podijeljeni smo. Neke stvari je on zadužen, neke stvari sam ja zadužena. Ali na primjer kad mi je nešto onako malo, ne znam šta bi, onda kažem pitajte tatu. Znači, onda tata, onda on kaže, pitajte mamu. I onda ona ga pogledam, ono, kaj s glavom? Ono, nemam odgovor, ono, naš, ono. Ali, na primjer, kad tata kaže ne, ja nikad neću reći da ih pusti. Ne, ja ću reći da te rekao ne, to je ne. Da. Kaže, mi smo jako dosljedni roditelji, pogotovo ja. Ja imam problem s tim, ono, ja ti kažem nema, neće biti, da, nema šanse, ono. Iako, naučila sam ih da me ne dovode do toga, naučila sam ih onak, sve ću vam dati žrtvu. Danas sam po Beogradu 2 sata vozila u auto i tražila bananko bananicu. Znači, niš mi nije teško, ali me moraš poštivati. Pustim ih da budu djeca, pustim ih da se izgrađuju, da mi odgovore, pustim ih, ali ih usmjerim. Ne napadam, ne kažnjavam, kaznama ne odgajam djecu. Tak, malo sam čudna mama, ali dobro. Ne, zapravo je psihološki i dobro da se djeca ne kažnjavaju, jer ti kad pošalješ dijete u kaznu, recimo, psiholozi kažu da ti njega onda učiš da je on prihvaćen samo kada je dobar. Evo, mogu tebe nešto otkriti za podcast. Ja malo pričam o svojim nekim privatnostima i neke stvari vjerojatno nikad neću reći o našoj privatnosti da bi nekom onak razlučila neke stvari. Ali tebi mogu reći, ja sam svoju djecu rodila sve 3 u 4 godine. Da, to znam. I svi su isto vrijeme piškili, kakili, jeli, plakali. Jo, rekla mi Jelen. Znači, i bilo je jako teško. I ja sam zaista nahodavala kod psihologa, kod pedagoga. Razumiješ, jer smatram da stručne službe postoje da bi nam pomogle. Ja nisam išla zato što sam ja luda, ili neko to tak smatra da ti ideš, jel si lud. Ne, ti samo tražiš usmjerenje neko. Da. I one su mene naučile mnogim tim stvarima. Znači, dosljednost na prvom mjestu. Znači, jedna psihologica je rekla kad vam kažu ignorirajte, ništa ne ignorirate. Znači, ništa ne ignorirate. I zaista bila sam možda na 5 nekakvih tih, ajmo reći, sastanaka
I fakat su mi pomogle. Ja sam naučila, meni jedna psihologica, gostovala sam za jednu našu hrvatsku veliku televiziju i oni su još bili mali, ona je rekla, gospođo, vi ste kao prometni policajac kad uđete. Ti tu, ti tam, ti tam. Vi morate se malo ono. I onda mi je to bilo, a kaj se moram, znaš, ono, kaj se... Onda sam išla i s njom, objasnite mi, kaj, znaš, volim poslušati savjet, ono, znaš, ono, ne možeš mi ti dati savjet, nisi mama, znaš, mlađa si, nisi, ali neko ko je duže mama od mene, ko ima više iskustva, ne može mi on reći nešto loše. Da. I još ako vidim da njeno dijete ide prema dobrom putu. Ne mogu od te osobe dobiti nešto. Ja volim ono, znaju meni moje cure reći, stara, nemoj to. Znači, bilo je nešto, vodila sam Elena jedan event gdje baš nije bilo onak, nije im se svidjelo taj jedan, je li bilo, ajmo reći, nekakvih proizvoda koji nisu... Onda rekla, nemoj to. Ja kažem, ali nisam ja, nemoj to. Ja sam to prihvatila. Znaš, ja u tom momentu nisam smatrala da je to bio onak event za sve. Nije bilo plus 18, plus on, bio je ono 5 popodne. Da. Svačaš, nije bilo ništa ono, ali je na tom eventu bilo i prezentirano nešto zabranjeno mlađima od 18, ne, mislim ništa ono strašno, ne, ali ne znam da li smijem reći, ali pušilica, ne. Aha, okej. I onda sam ja to, kak smo mi tam bili, ovo ono, onda mi je rekla nemoj to. I fakat nemoj to, zakaj to? I, znaš ono, lijepi savjet. Hvala vam ono. Pa znam i sa društvenih mreža dobiti jako lijepe savjete gdje mi napiše. Evo, neki dan mi je dečko napisao kao Elena mu je jako predivna cura, samo joj nemojte dozvoliti da se izbotoksira. Predivan savjet. To sam joj i ja jučer Pa, rekla. znaš ono, meni je to na primjer, ja jesam stavila botoks, ali ja sam ga stavila sa 38 godina. Da. Prvi put. Da, kada si već i svesna i mogla Znaš, da ono. razmisliš lijepo, ono sad, pa kao ono priča što sam ti ja pričala, ja nisam bila tad sigurna u sebe, da li ja hoću da uradim usta ili ne i bilo je dobro što mama nije dala. Da, mama se mora slušati. Mama nekad ono, oni mene hejtaju, mama ovo, mama ono, ma joj, pa svi bi oni dali da imaju ili odnos ko ja i moja kćerku, znaš, da se ona mene ne srami, da... Ma nek hejte, nema veze, sve su to ljudi, svako radi onako kako zna da je najbolje. Svi mi radimo ono kako znamo da je najbolje. Ako je on tako odgajan, da mama non stop gunđa, da on mora gunđat po društvenim mrežama. Znaš, rijetki su ti koji neće gunđat. Tako da, živi bili ljudi, vi meni sretni. Pišite. Ona kada je završila emisiju, živi bili ljudi. Ne, sa hejtom bi to završila. Reci mi, vi ste prvo otvorili YouTube kanal, svi zajedno kao porodica. Kako ste odlučili da snimate sa decom? Da kao, to mi sad snimamo svi zajedno, kao Venjorek Family. Znači, moj život je moja obitelj. Pogotovo moja djeca i moja Marija. Znači, to je moja obitelj. To je ono što mene... mene zovu na eventa dođu. Mene jak ne idu moja djeca. Znaš, moja Elena bi rekla, daj mama, ja hoću ići. Pa kaj bi ja išla? Znači, meni je moj život, su moja djeca, moj muž i ništa drugo. Ja volim svoje prijatelje, imam predivne prijateljice, predivan život van toga svega, stvarno. I to ja ni ne snimam. Ali moj život su moja djeca. Kaj ću ja snimat za TikTok bez moje djece? Sebe... Da, nego su oni bili u tom momentu maloletni svi, tačni dalje su, da. Ali imamo pravo snimati. Vi ste prihvatili bili u fazonu da mi to želimo sve. Svi ste se složili. Da, svi smo se složili. Ja sam njima, to sam ti jučer rekla, ja sam njih stalno pitala, vi kad mislite da je dosta, ja gasim sve. Da. I onda kad su bili ti pokloni, to je bilo prvi put gdje sam se onak sa ogromnim hejtom, to sam ti jučer pričala. Sa ogromnim, i onak sam rekla, djeco, nama ovo treba u životu, mi imamo tak lijep život, Ja se toliko trudim, tata se toliko trudi, radimo ko konje da vam priuštimo donekle neki lijepi život. Jel nama ovo treba? Onako oni, da mama, daj, to je baš zabavno, ovo, ono. A što su vas ishitovali? Pa to kako kupa, gle, kaj su nas ishitovali, znaš, Cristiano Ronaldo ne bu hejtovali, naša mene će, znaš, ja ne radim, ja ležim i to mi sve pada i onda ja tu nabijam. Jedna žena mi je rekla, baš si uzor djeci, kao snimaš te sve skupe poklone, nabijaš djeci kompleksa. Ljudi, znači izađeš iz kuće i oko tebe je na plakatima bogatstvo, na cestama bogatstvo, dućani su, pa čekaj, sad je tu jedna Matea, a 1000 ljudi snima, još su troduplo, ja uopće nisam bogata, ja samo, znači imam neki normalan život. Znači, onda nemojte ni živjeti, ni pali televiziju, ni ići iz kuće, ni, znaš, Tako da tad su nas, radi te kupovine, onak mi je bilo, pa da li to nama uopće treba? Ali oni su onak bili baš,
da, prefora je, mi to volimo. I onda kad sam ja nešto, Raul mi je rekao, još tad je bio prije 2 godine, koliko smo mi na sceni, 2 godine, mi je rekao, nemoj sama snimati. Ja kažem, dobro, neću sama snimat. I onda jednostavno snimim ja tu i tam nešto. To nije moj život. Da. To nije moj život, imam iritantan glas, svjesna sam toga i kogod mi to napiše, lajkam, svjesna sam toga. Jednom sam zvala u banku da mi odobre jedan veliki iznos da ću potrošiti da mi ne blokaju. I žena kaže, prosto, ali to nije Mateo Vanjorak, kao, ovo je muški glas, dajte nam gospođu. Mi smo se sašili od smijeha. Jo, Bože. Tak da, gle, svi mi moramo živjeti ovakvi arogantni, ružni, prištavi, to 100 puta kažem, Tako da i tak smo krenuli snimati i to je to. I onda je Ellen otišla sama da snima? Ona je stalno sama snimala. Ja nemam ništa protiv toga što ona sama snima, ali mi svi imamo nadzore na tim TikTokovima i sve to. Da. I ne želim da bilo kakav se hejt širi, ne želim da se... Zblokala sam, da se nadovezuje na bilo kakve drame po društvenim mrežama. Ne želim to, evo. I tu smo dobro napravili, tu odgajaš djecu. Svi se djeca su djeca, to trebaš usmjeriti, to moraš znati šta radi. Tako da evo, mislim da Ellen je dobro. Reci mi, kako ti je svako dete onako ponaosob? Kako bi ih opisala ponaosob svakog? Nikolas mi je najbolji. Stvarno? Nikolas mi je najbolji. Nikola, dobro, još je mali, svi su oni u toj nekoj dobi bili. Ellen je možda će se sad svi smijati, ali ona je baš onako najinteligentnija. Ona ti ovak zna reći doma, ovo ovak ne može, znači ajmo mi to sve onak. Ellen je neko ko onak nas zna onak malo vratiti na tvorničke postavke nekada. Da, i onak kad radimo taj veliki posao, mi imamo užasno jedan veliki posao, radimo za jednog najvećeg lidera u Hrvatskoj. I umremo i onda znamo biti svi nervozni, kako di su ta kolica, kad šleper idu. I onda kaže, s nervozom nećemo ništa, ajmo polako. Znaš, vrati klinka nas, zbog toga lijepo živimo, ajmo biti zahvalni, idemo polako. Znači, tata, ti riješi šlepere, mama, ti riješi svu nabavu. Svaka čast, Ellen. To ti je Ellen, tak ti je, ona ti nas tak. A Raul, kad krenemo nešto nervirati, onda on kaže, ali se znamo razgovarati bez nervoza. A Nikola se onak samo ode u sobu i kaže, ne mram ja ovo. Nikola, znaš, jel to je baš posao je veliki, tad je najveća nervoza u kući. Ne da se mi svađamo, nego kaj nisi naručio, kaj šleperi kasne, hoće to stići u skladište, cure tu jadne se trude se, znaš svi smo onak napeti i onda tu klinci dobro naprave onak neku, ali Nikolas ti je on ti je moja paurina, kad ti je teško zagrliš Nikolasa i to je to. Što? Pa tak je, samo Nikolas ti neće nešto, naš Raul će mi reći, dobro, mama, daj šuti više, kad nekaj počnem pametovat, Ellen će onak reći, ok, ona mi više ne odgovara na ništa, onak zrelija je, veća je, i ona mi samo kaže, ok, a mene to ok, znači tek me ok, ne kužiš, razljuti, ali dobri su klinci, ne mogu reći sad, svi su drugči, Raul mi je najveća mi je baraba Raul. Šmeker, što bi on rekao. Je, da, pa vidjela si ga. Da, vidjela. Znači, znaš kaj pričam. Da. Ali je dobar, ima dobro srce. Ne, predivni, svi imaju dobro srce. Da, dobri su klinci i pristojni su. Mislim da te nisu sramotili nigdje gdje smo išli, da stvarno, Ne, pre sam ja vas. Ne, Bože, sačuvaj. A reci mi, a šta misliš o tome, mislim, oni imaju već curice, momke i tako to? Šta misliš o tome? Ja ti to podržavam i ja mislim da smo mi svi imali te neke, ja ti to uvijek kažem, simpatije. Ja mislim da je to sve okej. Naprimjer, sad Ellen je to prošla, tih nekih 2-3 dečkića, u toj svojoj nekoj manjoj dobi, simpatije neke. I mislim da je to okej, ali onak vidjela kako to ide, da li to radi nervozu, da li ne. Sad je u godinama već di se ona stvarno onako već izgrađuje onako dobro. Sad mislim da joj ne treba niko. Ja ne mogu na to. Misli isto. I ona to misli. Ajde, hvala Bogu, evo, drago mi je to čut. Ona kaže da je super samoj i da joj ne treba niko i da je ovako ekstra. Baš nju treba neko sad da živcira di si, šta si, kako si. Tako da to mi je prenala da ti javim. Evo, super, drago mi je. Rekla je ona to meni, ali ja si uvijek mislim možda potajno dijete, ja neću od nje. Daj brzo reci kaj naš, ok, dijete, to je tvoje, ali to je moje. Mislim da se sad malo mora izgraditi, tu sad već svega ima.
Gledaj, mi smo vjerske naravi, mi zaista koliko god nas hejtaju, mi zaista mi nema nedjelje da mi misu propustimo, da ne idemo tom. Ja bi bila ko mama najsretnija da žive u čistoći, što ne znam da li je moguće, ali sad ako mala bilo kakav odnos nešto ima, to mislim da se s te strane onak nekak sa sigurnošću bi mogla reći da se ne trebam bojati. Evo. Istina, meni se alarm upalio. Evo vidiš. Ne moraš se bojati, to je 200%. A reci mi, kakav odnos imate sa maminjom? Ne znam da li si vidjela, ali kao krenuli su da pišu da su maminja i Jelen u vezi vama tamo, samo zato što ste vi zajedno otputovali negde i pri tome, Helen je baš mlađa u odnosu na njega. Ma glupost. I šta imaš da kažeš na to? A joj, to kad pročitam, znači naživciram se. Evo, to je jedno kaj se naživciram. Ne vezano zato što je to maminja ili neko druge. Znači, Jelen, s kim god, muškim, da snimi, da je vani, da je ovo, Jelen je s njim. Da, pa dobro, tako i za a to si već, isto, jel? Znači, to ti ne smiješ s nikim snimit, ne smiješ muškog imati u blizini, odmah si s njim. Da. Znači, Leo je dečko, jako dobar dečko, on je jedno na društvenim mrežama, jedno je privatno, skroz. Treba ga malo usmjeriti, još je to sve mlado, ali kak se zove, on zaista tu decu... Treba ga prebiti. Ne usmjeriti, prebiti. Da, ja ne bi nasilje, ali onak treba malo ga on je jako dobar i on te klince jako voli. I oni su njemu tak drage, njemu niš nije za njega teško, oni njega naživciraju da je to prestrašno kako oni njega, pa oni mu skaču po glavi, ne, on je stari, onda on ima razumijevanja, pogotovo Raul, pa taj, znači ne skidamo se s kičme. Ali kak se zove, zaista ima strpljenja za njih, jako puno za njih napravi, usmjeri ih, lijepo razgovara s njima. Nemam šta ružno reći za to dijete. Evo, nemam šta reći ružno, mi smo ga jako prihvatili lijepo, sam rekla to malo, te neke psovke moramo malo na tom poraditi. I tako, to me malo ali je radi on već dovoljno na sebi. To do mene nisi za psovke isto kritikovala, ja isto baš znam da opletem nekad. Na društvenim mrežama? Ne ovako. Nisam to čula. Ne. Mislim, ja isto ovako. Ne mogu reći da sam idealna. Ja ti ovak isto znam i psovati sve, ali na društvenim mrežama, znači, nema šansa. Znači, nema šansa. A znaš što me zanima? Je li ima nešto što kao baš braniš, Helen, i ostalima? Da, alkohol. Baš im braniš? Baš branim. Alkohol, cigarete, sve to im baš striktno branim, da. Nećeš im dati ni kad porastu da probaju? Ne mogu ja to dati, ali ne dat. A pa da. Ne mogu ja, ona će se skrivat. Svačaš, ona će se skrivat, ja na to ne mogu utjecati, ja sam se skrivala, ali ja sad imam 38 godina i još nikad u životu nisam zapala pred svojom mamom. Svačaš koliko ja poštujem svoju mamu, ne, kaj ću ja sad, ona je meni čitav život govorila, sine, ja pušim, nemoj to ti ne treba i sad ću ja, ne mogu, ja to baš poštujem, taj njen odgoj i sve koliko se ona trudila da nas usmjeri na pravi put i nekak možda mislim da bi je pala u očima. Ne znam, iako ona zna reći, dobro, daj prekini, imaš 40 godina, neću, mama, ne mogu, nemoj me maltretirati, kaj je ovo? Ne znam, baš ne znam. Ali to, gledaj, ne mogu ja njoj zabraniti, je nećeš, pa sad ona neće. Znači, sam meni rekla ja sam rekla, gledaj, ne, znači, to je nešto najgore kad bi me povrijedilo. Kaj ti sa 16-17 godina imaš se nalokavat alkohola negdje? Pa isto. Pa kaj ćeš raditi sa 18? Pa kaj ti to treba? Da, treba da proba. Pa ja kad s njom idem van, Vanja, ja kad vidim te demolirane curice ispred kluba, nesposobne za hodat, u rigoleti leže, pa šta je to? Rigoleti. Hetite me, ali nije normalno. Sad ako hoće, kaj da ja radim? Ja sam ju usmjerila da to nije dobro. Da stigne, rekla sam ja pušim, evo sad radi zdravlja, napravilo mi je opasne probleme, moram prestati, jel ti to treba? Mislim, ona ti onako meni, koliko si danas zapala? Ja kažem jednu. Jel i ta jedna bila, stalno me, zlostavlja me s tim. A dobro, okej. Znači, ona mene s tim zlostavlja. Da. Baš me zlostavlja, pogotovo kad ti doktor kaže da nije baš dobro i onda Da, pa moraš dobro, prestat, ne? Znači, mama, u stvari, treba mami da počnemo da branimo, da puši. Mami branimo, dobro. Da, mami. A kako si im dala imena? Baš su drugačija. Da, pa. Zar ne? Mislim, Raul, dobro bre. Dobro bre. Raul, Nikolas i Ellen. Ali sa dva L. Da, ovak. Ja kad sam bila trudna, ja sam ti onak... Vidiš ti kakav... Vidi ti majmuna. Provocirate. Slepče.
provocirate. Diže to na To jedan je, točak. znaš, ono, Kawasaki X6. Znam po zvuku. Pa da, ja sam ti uvijek bila malo onako drukčija. Moja mama ti je ovak znala reći sa mnom, mi ti idemo sad na jednu kontrolu gore na Rebro, znači ja sam već ono bila trudna. I ona ovak ide, sam nemoj sranja radit. Znaš, ovak je, sam nemoj sranja radit. Znaš, mene ne zanima, ja ti nisam bezobrazna, ali sada ti si, meni imaš neki stav, ne, ko si ti? Da, isto i ja. Ko si ti, pa daj, Meni onak tako sam ja najbolja ljubazna. drugarica kaže, molim te, Vanja, samo budi pristojna. Ali ček, znaš, ja sam uvijek pristojna, ali ko si ti da se ti meni postavljaš ako sam ja došla, znaš, ono, ja ti to ne mogu podnijeti. Ja vjerojatno da nisam imala taj stav, jer to ja, na primjer, u bolnici ne bi dobila za svog Nikolasa to što sam karikiram. Ja sam imala taj stav, ono, ja sam znala da ja hoću da moje dijete ozdravi kako god. Znači, ja sam prevrnula onu bolnicu, znaš, ono... A šta mu se desilo? Pa Nikolas je bio dosta onak teško bolestan, da. Kad se rodio? Nakon godinu dana. Aha, što? Ja sam ti živjela sa tim, ne mogu baš o tom još pričat, ali ja sam ti živjela s tim kad ostaviš dijete i drugi dan onako hoš ga naći, neš ga naći. Znaš? Da, ne, samo to ono. Ali ja sam s tim živjela. I onda ono me pitaju kak neću biti jaka. Pa čovječe prevrtilo, znaš ono, prokronala sam zemlju. A šta, jel... Sve u redu, sve je dobro. Na kraju Nikola se boli od mačke, da. Šta? Od mačke. Stvarno? Da, Bio od alergičan? mačke, ne. Nego? Ne, nego je, znači ove mačke imaju to valjda neke u sebi, nemam pojma, preko infekcije mi je ušlo u pijesku, mi prepostavljamo u vrtiću kad se igra u pijesku vani, kroz ranu, ma živišao sam. Znaš, meni ti je ovak bilo, mi smo ti završili na Rebru, jer on nije mogao rukom nešto baš mica, temperaturu je imao 37, ali kako bi ja pomakla ruku, njemu su ti plavila usta. Oj. Ja te nisam baš paničarila, ti nisam panični tip. I onak može je došao kod mene na posao i rekao je stara, znači ja ne znam, on nije dobro. Ja kažem, meni idem se ja spremit, pa ću curama reći kaj dalje, idem ja doma. Dođem ja doma, ja kažem, neš idem ja na Rebro, 1 sat. Nikad to neću zaboraviti, nikad. I 9 na večer i ja uđem tam, kako kažem, dajte, dijete nije jelo, pilo, znači on ti bio ko biljka, stari, znači ko biljka. Znači ja nisam znala kaj se dešava meni. Ja ti ne mogu taj osjećaj, ne do Bog iko ikada sazna to. Evo, to ja sam želim svakome. I ja uđem unutra, pošalju me gore na odjel, kao izvadit ćemo sad tu krv, ako je pozitivno hitno ostaje, ako je negativno idete doma i u ponedjeljak dolazite na liječenje. Ok, noge ti se odrežu prvi put i dođem gore i čovjek mi kaže sad da li je tumor, da li je sarkoid, gotovo, znači gotovo. Znači to kad sam ja prošla, ja sam bila ko štak mrša, ja sam 10 godina života izgubila i od tad imam sa srcem problema, pijem tablete, 27 godina sam tad imala. Prestrašno. Sve je dobro. Sve dobro. Rekao mi je doktor da je on Božje čudo. Ne treba imati ovako malu ruku. Vidjet ćeš ako ti se skinem, ti ima ovak veliki ožiljak preko cijele ruke. I rekao mi je doktor da je on Božje čudo. On je rekao da će ruka biti ovak mala kao čitav život ili će rasti u nekom krivom smjeru. Ali ono, na kraju Nikolas ništa ne možeš skušati. Pa da, ja nisam ni skužila bukvalno. Ništa, nema ništa. Samo ono kad skine ima taj ružan rez i to. Ali evo, nikad to nisam pričala. I da, na kraju onda smo mi, kak sam ti ja ta klavica, onda sam saznala kaj šta. Onda mi je ovaj jedan doktor rekao imaš ime, prezime. Ja sam došla do čovjeka u penziji koji je bio onak ravnatelj. I on je rekao imaš prezime, nemaš OIB, nemaš adresu, kajak te lupi opet, kaj, otkud krenut, otkud liječit, ovo ono. I onda mi je mama radila gore, mama mi je iščupala sve njegove kosti, slali smo ti to u jednu polikliniku van Zagreba na testiranje i došlo mi je sve. A to mi je prvi doktor rekao, ja mislim da ti je to mačka, taj koji ga je operirao predivan. I onda, znači, profesor Ranko, znači, predivan čovjek. I fakat, i onda mi je dugo lakat iskako, pa mi je, kaj sam ti ja prošla stara, znači, pa ne mre me više, gluposti me ne mreju izbaciti iz takta. Ali uglavnom... Počeli smo kod imena. To sam ti htjela reći. Tamo sam ti htjela reći, onak, morali su biti posebni, jer sam ti ja bila taj tip, ne? Tak smo krenuli, znaš da. I onda ti je Ellen bila, ja sam htjela da Ellen bude Elena. Mi je to bilo onak 105 Elena ima. Ja sam htjela kad uđe u razred da onak se zna da je to jedino dijete na školi u razredu. Da. I onda šta, Elena, pa onda A sam izbacila, Ellen, to je tako onak Ellen, ko da je... I onda sam dodala L, ona je krsno Đurđica,
A Raula sam onak, to sam čula od jedne naše poznate glumice, se sin zvao ko moj Raul i ona je dolazila kod nas u butik kupovat cipele i onako ona ga je sam pozvala Raul. Da, baš dobro zvuči, Ono, Raul. a on je Božo, a Nikolas je bio kao Nikola, jer u tom momentu deda umro od Marija tata, a on je bio krsno Nikola i onda nismo znali kako, i onda sam to napravila da je kao Nicolas, a on je Petar. Preslatko. Da. Znači preslatko. I kćer bi mi se zvala, da imam četvrtu kćer, ona bi mi se zvala Lori, L-O-R-E-E, ali ona. A možda? A ne znam pa kaj, ne znam, znaš kaj, Bog me voli za sad, ja baš se više ne vidim, s 35 sam jako imala želju negdje i znala sam da će mi biti žao i žao mi je danas što nisam tada ostala trudna, mislim, ne možeš ti na to utjecati. Da, naravno. Ja živim po Božjem, ja niti se čuvam, niti imam išta po sebi, niti išta pijem, niti ono ne, ali evo, Bog me voli, mislim da i on smatra da ne bi ja to mogla više. Dobro. A reci ti meni pesme, kako si zadovoljna sa pesmama? I sad izlazi druga pesma, tačnije ne znamo kako si zadovoljna, nego izlazi druga pesma. Kako si zadovoljna s prvom? Pa mislim, jel tu trebam kaj reći? Pa dobro, ajde. Onak, realno. Moram pitati. Znaš, onak, jel tu trebamo, Vanja, kaj reći? Pjesma je, jučer je ovaj tvoj prijatelj rekao da onako u 12. mjesecu niko ne izbacuje pjesmu. Da je loš tajming za pesme, da. Kaj jučer kaže meni Raul u autu, mama, kaj da smo mi izbacili pjesmu kao u vrijeme kad je dobar tajming, kaj bi onda imala 10 miliona. Znaš, da, kužiš? bukvalno. Pa, baš sam zadovoljna, jako puno je tu truda uloženo, novaca, naravno. Sva sreća i Bogu hvala da ima mamu i tatu koja mogu je pomoći na njenom putu. Tako da baš sam zadovoljna, evo baš I ishejtali su tu pjesmu i taj svećenik ju je prozvao i sve. Tako sam htjela da te pitam, što, mislim, nisam ja to ispratila sam odavde. Ne možeš ga ispratiti, ali A kako sveštenik isprozivao pesmu? Pa to je svećenik koji onak isprozivao. Ja sam mene prvi put izašlo kad je Severino nešto. Mislim, daj moli, kaj ti Znaš, svećenik treba pozivati na nešto drugo, ne, znaš, meni je to skupljanje hejta. Da. Meni je to skupljanje hejta, pa ne možeš ti nekog on meni šalje poruku i onda mi napiše ja ispod napišem, evo zato vam nisam odgovorila, ali sam znala da to čekate, on meni kaže upravo sam ovo htio izbjeći, kaj si ti meni prijetiš, ja s tebi nisam odgovorila. Što je rekao upravo? Kao upravo sam ovo htio izbjeći, čak ja s tebi nisam odgovorila na poruku i sad si ti mene kaj si ti meni prijetiš. I onda me prozvao da smo loši roditelji. To nije svećenik, svećenik nas suđuje. Svećenik mora u svemu vidjeti dobro, to po meni nije dobro. Mislim, ajde da sam ja neko ko gleda, ja u crkvi čitam, vodila sam prvopričesnike, sudjelovala, bila u vijeću crkve, radila za crkvu, mislim za nikakve novce, cvijeća i cvijeća sam se nadavala i još uvijek nadajem i kad god kažu nije u redu, htjeli bi vam platiti, ja smatram da je to čast, da baš ja mogu. Smo Isuse urediti oltar, znaš da ne može to svako, kužiš, tako da stvarno nije problem, ali to mi je bilo onako, pjesma je okej, možda nisu to, znaš, zato kaj se ona zove Elita, to je najviše naša Ellen Elita, ali to je samo zato što kad smo YouTube otvorili, stavili smo mi Ellen Vanjorek, ali zbog Vanjorek Family nije mogao nju niko naći. Baš su nam masovno svi pisali da ju ne mogu naći, da samo izbacuje nas. I onda kak je bila ta aktivna jedna kak se zove, reality, kužiš, i onda je tata rekao, stavit ću tak, to je aktivno, pa možda to kad kucaju će izbacivati Ellen. I to je na kraju bila dobra fora, tako da zato je to nastalo, ne zato kaj se neko od nas smatra elitom, ne daj, molim te, opće A mislim, ljudi su ti ravna crta. Jučer sam stavila da sam bila u Banja Luci, žena mi napiše lova u Beču. Znači, znaš, tako da ljudi kaj vide to, ravna crta, ograničeni su. A zašto me zanima? Adaktar je jednom prilikom izjavio kako ima favorit između deci, kao ko kaže da nema favorita u svojoj deci, laže, kao možeš da imaš favorita, kao. Da li je to istina i da li možeš da imaš favorita i da li ti imaš favorita? Ne možeš imati favorita. Kaj to onda znači da jedno dijete, ne do Bog se nekaj desi, ne bi tako plako, kakve su to gluposti? To je on tako rekao. Ne mogu to, znači ne mogu. Taj čovjek ima puno djece, jel da?
4, ja bih rekla. Mislim, ono, predivno, ono, stvarno svaka čast, bravo, ono... Ali on valjda ima favorita među tom Ne djecom. možeš, kako ćeš imat favor? To mene svi pitaju ko je, znaš, zato kad najviše snimam s Ellen, svi misle da Ellen je za društvene mreže i najviše voli snimat. Nikolas trenutno voli snimat sam za YouTube. Raul, ako mu je neki dobar ono hit, će snimit, ovak neće, sam se skriva iza. Ja to poštujem, znači ako neće, ne mora čovječe, pa neće ja sad silit svog Nikolasa. Ali drugačije, ona je devojčica, ona provodi više vremena s tobom pa se snimate ali hoću ti zajedno reći, i ne sve mogu ja to. sad silit Nikolasa da snima da bi ovaj na TikToku mislio da sam ja dobra mama. Ba daj, boli me briga, kaj ti misliš, pa ja poštujem odabir svoje djece, ali ne mogu to, ne mogu. Znači kad ih vidim sve troje, kad odu u školu ne mogu se dočekati da svi dođu doma. Znaš, volim tu svoju djecu, volim boraviti s njima i svaka sekunda s njima mi je dragocjena. Život je kratak, živiš od danas do sutra i treba u tom uživati, a ne kaj će biti za 5 godina, ali ne znaš da li ćeš ih doživjeti realno. A čime bi ti... Koje su vesela? Ova, okej. Kad bi ti voljela da oni postanu roditelji, je li imaš neki plan kao kako bi ti voljela da njihov život izgleda ili ćeš ih pustiti totalno i ne razmišljaš o tome? Ne razmišljam o tome. Ne razmišljaš, Ne. baš ćeš ih pustiti sami da sve kako... Kao god žele. Kao god, stvarno ja se udala s 20. Ne žalim Ellen sekunde. isto želi kao ti. Neka, pa ona sve želi ko mama. Njoj je lijep život i njoj je mama priuštila stvarno nešto lijepo i razgovorom i razumije. Ja nisam bila za neke njene veze. To kad je bila sa 2 osobe, mislim veze te neke simpatije, da mogu, ne znam kako da kažem da se izrazim normalno, ali ja sam to poštivala, sam rekla sine, ok, probaj, ali meni to nije, znaš, nisam ja ulagala u tebe da ti tu meni nerviraš i da shvaćaš, znači, pa ja to poštujem, pa ne mogu ja njoj, ona kad odluči, mislim, ona je premaloljetna još da bi odlučivala o nekim bitnim stvarima, ali ovakvim stvarima, gospodine, snimamo, di ćete vi u nas? Stvarno nije normalan. Gospodine. Tako da, ne znam, kad god žele, volila bi da ne premladi, sad ih usmjeravam da im je fakultet bitan i radi razvoja, radi svega, tako da, evo, vidjet ćemo. Dobro. Hoćemo da pređemo na 10 ali? Ajde. Deset ali ne smeš da se odvojiš od njega 24 sata dnevno. Kako? Ne smeš da se odvojiš od njega 24 sata dnevno, znači samo želi da se Može, snima. 10. 10? Da. 10 ali ostavlja stvari za sobom. 10, s takvima živim. 10 ali ima loš ukus za muziku. 10, ja ću je promijeniti. 10 ali ne odgovara na poruke po par sati. Znači ti mu pošaljaš poruku, a on ništa Znači na to sam alergična, jer su svi ovak. Svi su ovak. Da. I onda kad pošalješ poruku, znači 0. Evo 0. 10 je, ali kada se naljuti, ćuti i ne priča o problemu. 10, to imam doma. To imam doma. 10 je, ali ti brani da piješ. 10, ja ne pijem. Nikad. A ne piješ? Nikad. Dobro, 10 je, ali je oženjen. 0, to ne dolazi u obzir. 10 je, ali mu često nalaziš poruke sa drugim ženama. 0, mogu jednom. Može jednom. Može jednom i doviđenja. Jel si nekad nešto našla? Nikad. Nikad ništa. A jesi čačkala? Nisi ni čačkala? Stvarno? Ne, takav je odnos. Ne, znaš, mi radimo i dođemo nema tu da moj muž ide s dečkima. Da, znaš, ja ako odem s curom, odem na večeru ili nešto tak. On ode nemamo mi to neke noćne klube di bi tu neka sumnja. Ne. Da, jasno. Ne, uopće ne. 10 je, ali ti uopšte ne pomaže oko kućnih poslova? Pa ajde 8. Možeš sad da se odvežeš? Ajde, mogu, hvala. Ok, idemo na ili. Ajde. Znači, dečko koji se bavi javnim poslom ili dečko koji ima svoj biznis? Dečko koji ima svoj biznis. Da prevariš ili da budeš prevarena? Da budem prevarena. Zašto? Pa zato što ja uvijek želim ostati čista. Iste odgovore dajete ti, Jelen. Pločica ili stomačić na muškarcu? Stomačić na muškarcu. Da, ona je rekla sredina neka. Važe, ona voli pločice najviše na svijetu. Zmuljala te. Znači, ona uvijek kaže, mama, gle kako ima lijepi terbuh, ono je sad kak je Raul jako smršavio. Ajme, braco, kak ti je sad lijepi terbuh. Laže, voli pločice. Laže, mulja. Jelen, lagala si. Poziv ili poruka? Poziv, ne volim se dopisivati. Slani ili slatki doručak? Slatki.
Sve slatko. ali mi je prvo rekla slani i onda nabraja šta i kao Sve slatko. tost, pahuljice i ne znam što mi još reče. Ja kažem, ali to je sve slatko. Pa dobro, da to. Ona je tak slatka, Ona je cijela iskrena, slatka. znači, Uporan i ambiciozan dečko ili samo bogat? Uporan i ambiciozan. Dobro. Fizički izgled kod muškarca ili karakter? Pa onak, u vašim godinama fizički izgleda, u mojim godinama karakter. Dobro. Bogat i dosadan ili zanimljiv i siromašan? Zanimljiv i siromašan. Dobro. Ljubav ili karijera? Ljubav. Nikad više ne jedeš omiljenu hranu ili nemaš više društvene mreže? Pa ne trebam imati društvene mreže. A ne bi se odrekla omiljene hrane? Pa ne volim. Šta ti je Hrana omiljena mi je hrana? ko seks. Ono, Šta to mi je ti? baš gušto. Ono. A šta ti je omiljena hrana? Pa sve mi je omiljena hrana. Znači sve, samo da nije zdravo. Isto, bukvalno. Meni pasta, recimo, ja pastu Da, ja ti obožavam. volim jako zagrebački. To mi je ono... Šta? Zagrebački, ne znam kako vi to imate. Piletina, unutra šunka, sir, spohano. Aha, to je kao pohovano nešto, kao Tako pohovano je. na kome. Ali unutra to ti je piletina kao stučena, unutra ti je šunka, sir i onda kad razrežeš ti sve. Aha, nisam to jela, okej. Evo, kad dođeš kod mene ćeš jesti. Sad će mama da mi uđe u sobu, vjerojatno da gleda ovu emisiju i kaže kako nisi bre jela? Kako bre nisi jela? Ja je već zamišljam. Kako bre, znaš kad smo jele bre? Znači zamišljam je tačno. Možda se drugčije zove kod vas, Pa znaš. verovatno, onda će da mi kaže kako nisi provalila, o čemu pričaš žena. U kući izbija požar, pazi sad ovo. Ajde, pazim. Znači zamisli samo da nemaš decu trenutno, nego si samo Aha, s mužem. solo sam, Da. dobro. U kući je izbio požar, imaš pravo da izabereš dvije stvari koje nosiš iz kuće. A u kući su tvoj pas, mama tvog muža, tvoj muž i 1.000.000 evra. Kog vučem van? Muža vučem van. Dvije stvari možeš. Dvije stvari, muža i njegovu mamu. Dobro, to me zanimalo. Dobro, Pa kaj, pa ne, kog da... Pa to je... idemo na isprobavanje slatkiša. A šta psa ne bi povukla? Pa ne. Ono, volim pesa, imam životinje, sve, ali onak, ljudsko biće je ljudsko biće, ono. Joj, ne znam, ja bi se vjerojatno prvo uhvatila za psa, mama bi se valjda snašla. Realna si, ono, pa tu prebijem te tu, ono, čuj, uzela bi psa, ono, psa si kupiš, mamu si ne mreš kupit. Brate, ne, mama. Pa ljudi, o mene ovdje neko zajeba. Brate, izvukla bi dečko nek spasi svoju mamu i ja ću psa. Daj, promijeni temu, daj ljudi će misli da si prolupala, da idemo dalje. Mama samo zreži. Samo je mlada. Ajde, idemo. Ajmo. Znači, isprobavamo sada, mislim, ovo je nešto sa ribom, rekla bih. A di nađeš to? Ma, pusti si mene. Dobra, čak i... ipak smrdi. Izvoli. Realno si. A baš smrdi, iskreno. Baš smrdi, srećno. Aha, ja to moram kao probat. Ti meni kao srećno. Pa ja sam starija od tebe. Ajme, fuj, U ovu kameru. tuda. Kako možeš reći fuj za hranu javno? To ćemo poslije. Smem. Idemo je ti sad na ručak lijepo. To je rep od ribe. To je rep od ribe. A u međuvremenu, naći ću ti znamenom. Ellen je dobila sve lepe neke stvari. A ljuto. A ljuto? Ja, stari, imam problema sa želucom, znaš kak ja ljuto mislim jesti. Baš smrdi. A je se osjeća riba? Znači, osjeća se riba i osjeća se, znači, ono, ko da ima tonu kanskog papra. Ok, daj sad neš blaže. Nešto nazove. blaže. Evo ti ovo. Ajde, daj mi ovo. Ovo ti je sok od hruške. Kruške. Da. Ona kao kruške, jako da. Ali ni ti ni Ellen nikad ništa ne pomirišate, nego odmah samo krenete. Pa kaj, pa ovo sam pomirisala pa si mi napravila problem. Ovo je fino. Živjeli. Vi meni, dragi pratitelji, Hype televizije, veliki pozdrav za vas. Ovo je najbolji podcast. Jesam puno pričala, sam te udavila. Ne, top si bila. Od 1 do 10 mi ovo ocjeni. 10 ko voli ljuto. Fino je, ali ljuto. Aha, Fino je, ali ljuto. okej. Ja ne volim A to? ljuto. Ovo je 10. Dobro. A šta je to? To je Kina neka. Kineski, japanski slatkiši, neki jesu. Daš mi čep da ne zaserem auto? Da. Hvala. Zvali. Ok. Sljedeće je nešto sa...
Koliko smrdi? Pa ti opet. Na praziluk. Znaš kako smrdi na poriluk? Skaži poriluk. Ima miris, reci. Možda smrdi. Daj mi ja ću da Fino probam, je to me jako, zanima. probaj. Bože. Fino je jako. Jako je fina. Opet ima ukus kao nudle. E, da. Oni više... Ali viš, pomirišiš Kao i misliš vegeta. da nekaj, Kao vegeta neka. Kao nešto 10 od vegete. 10. Dobro je. Sve ti je fino. Da, dobro je. Evo, fina je, dobro, može i to ću si uzeti. I ti ćeš sad probati ove. Ellen je probala naranđaste sa breskom, rekla bih. A to su bomboni. To su moči. Kaj moći? Niste probala, ne mogu da verujem. Ne. I ona je isto mi rekla da niste probala nikad. A šta je to? To ti je njihovo tradicionalno, kao to neki ko bombon? kolačić. Ne, znači ovo ti je okolo pirinčano testo i unutra ti je kao neki A jel flavor. mogu malo toga? Ti ne voliš? Ja ti bombone ne volim. Gle ovo. A, mega je dobro. Mega Ne, je ovo. dobro. Ja obožavam ovo. Jako je dobro, iskreno. Znači, bljutava nema okusa. Nikakvoga. Ali nas je totalno drugačije. Ja ovako jedem i pričam, Da. jako je dobro ljudi. Da. Znači, jako je dobro. Nema okusa, bljutavo i okus je onak... znači, ko da žvačeš neku staru kožu. Jako je dobro. Da je stara, kaj dobro, nema ni okusa ni mirisa. Da, na jagodicu. Jagodicu ima, kad te puknem s jagodicu. Jagodicu. Kako ne osjećaš jagodicu? A mogu ovo vratiti? Vrati. Molim Ja te, ću ga nemoj se pojesti. ljutit. Evo ga. Ovo je jako Te dobro, zamjerit, pustite. ali to mi je 2 10 od od 10. 10. Umreću. To je bilo to. Kad je već gotovo. Da, sad vremena prošlo. Sat vremena je prošlo. Kriste. Pa da, bilo mi je super. Evo, nadam se da nisam puno pričala. Šalim se, bilo mi je predivno. Hvala tebi, Hype televiziji na pozivu. Hvala tebi što ste došli Počašćena odmah sam. sutradan, bukvalno. Da, mi smo trebali ići kao za Pariz. I onda dićemo, pa možda u neke toplije krajeve. Ovo ono, meni sad kreće malo teži posao. I onda smo ipak rešili da ćemo u Beograd. I kako si ti zvala ovo ono? Rekao, idemo. Mi Hrvati, vidiš, s Markom si se brzo dogovorila i Da, s nama. Vidiš da. da mi nismo, mi normalni Hrvati nismo komplicirani. Tako je. Hvala puno što si bila moj gost. Hvala I tebi na pozivu. dođite mi opet. Može, A do Hoćemo tada ću sutra. ja doći vama u Zagreb. može da pače. A vi, dragi gledalci, pratite nas na Hype TV-u svakog petka od 15:30 i gledajte ostale moje podcaste i to je to. I budite podrška Vanji. Pozdrav. I Vanjorik Family. Da, hvala. Ćao! Bye.